Pošto je ideja organizatora bila da se na skroman način plaketama zahvale višestrukim dobrovoljnim davaocima krvi na humanosti, danas je u službi transfuziologije opšte bolnice Ćuprija bilo najviše onih koji su krv dali skoro onoliko puta koliko imaju godina života. Koliko puta si dao krv? 32 puta. 32 puta? Od koje godine prvi put? Od 2001. I ne znam da li su ljudi svesni koliko im pomažete vi davaoci? Pa ne znam, ja nisam u toku, ali kažem, uvek kad bude neka akcija, kad bude ovo, ja ću da se odazovem. Krv je uvek deficitarna, a mogu da je daju zdrave osobe stare od 18 do 65 godina. Muškarci u intervalima od 12, a žene u razmacima od 16 nedelja. Pre davanja krvi davalac popunjava upitnik, podvrgava se lekarskom pregledu i kontroliše mu se vrednost hemoglobina. I da ponovimo još jednom, krv je uvek potrebna. Veoma je važno dobro razvijeno davalaštvo krvi, s obzirom da su potrebe za krvlju iz dana u dan sve veće i veće. Tako da ovim putem pozivam sve ljude dobre volje da dođu i da daju dobrovoljno krv. Dobrovoljno davanje krvi je potpuno bezbedno po zdravlje davaoca, a neophodno je za nekoga ko treba da primi krv. Dakle, sve pohvale za ove ljude, veterane davalaštva u Ćupriji, koji su i pred novogodišnje praznike spremni da daju najvredniji poklon, svoju krv.